Ćao se drugari, evo nas u još jednom videu sa Bilićem. Ćao! Danas ćemo pit Coca-Cola što nam je Saki spremio s tajnim sastojcima koji su unutra, ali mi ne znamo šta je još uvek. Tako da ćemo sad da probamo. Sad ćemo da kušamo. Da, i onda ćemo vidjeti šta je. Nadam se da nije ništa odvratno jako. Da, ništa da ćemo krenuti. Ha, samo se nadajte. Ja već vidim ovdje nešto pliva, žubori. E, ali to se mi je primjeti da smo čekali. Ajde, jolo, ne? Aj, brate, prevelik sam gutlje uzao. Joj, grozno. Ovo je stajalo cijelu noć, a? Cijelu noć je stajalo nešto ovo kiselo. U koli, a? Nešto. Neki citrus, brate. Da, citrus, to ja sam reći limun, ali... Ne, probao bi ponovo, ali... Samo se razumemo igrati jedan pri drugi. Jedan pri drugi, aha. Svoj tablo, svoje pojene. Ja mislim da znam šta je, a mislim da je... Ja sam sad setio da sam ja nepismen. Može? Može. Dobro. Dobro. Kaj ste mi pisao? Naranđa. Limuntus si stavio? Da. Misliš na limun ili baš na limuntus? Ne, baš na limuntus. Ali onda ne bi bila ovdje, a? Može. Možete dignete da vidite šta ima. Ajde. Limun. Mislim da nije... Ja sam bio bliži. Nisi, brate. Limuntus je jedan čuga, brate. Ja sam mislio da je stvarno naranđa, zašto mi nije jako kiselo. Au, šta mu radio? Umro je baš, a? Brat. Oj! Ajde, imamo. Pa ćemo... Živjeli? Živjeli. Fuj, fuj! Tek je ovo odvratna, ali ima skoro isti ukus kao malo pre. Ali tamo mi je nekako bilo potpuniji ukus. Nešto mi je imalo više, ovo mi je nekako kao da sipo vode i ono isto, razumeš? Gadno je. Gadnije nego ono malo pre. Ono malo pre mi je nekako s onim limunom bilo lepo. Da, ima gorčinu. Ima neku gorčinu. Ja mislim da znamo čega je gorčina, ali nisam siguran. Ja mislim da je ovo. Ja mislim da je ovo. A šta si ti napisao? Naranđa? Da. Ponovo? Ponovo mislim isto. Bravo, svaka časa. 1-0! 1-0. E, evo ovaj, stigu nam još i ovaj treći. Stigla je. Ovo je treći, sad već pored. Treći, da. Fuj! Pomirisao si ti ovo? Da, pomiriši. Pretpostio. Ja znam šta je, ali... Fuj, probaj, bar lizni, vrate, pa vrati. Ne, moguš, povrećat ću se. Probaj malo, hajde, šta je? Je, ja sam kljunuo ovo, vrat. Odvratno, vrat. Perio, nemoj mi vraćati ovu čašu, molim te na te perije. Pa pokrenem svaku čašu. A? Pokrenem svaku čašu. Ajde, ovo zamenite, ovo bacite. Ovo baci, vrat, znači ovo fuj. E, pa znam ja šta je u stvari. Ovo je odvratno, vrat, znači... Je, kako ružno pišem. Je. Spreman si? Jes. Bravo. Pogodili smo pojicu. Dobro. Je, znao sam. Fuj. Oj, brate. Fuj. Skuvamo pa jedemo. Mogu da mi čašu vode? Iz povrća ću se kuniti. Možeš ti. Donesi nam obojice, brate. Ovo, znači, ona dve prve kule sam mogao piti. Da. Čak i pijem, ono, ubacim limuna, mislim, ono, i naranđu, brate. Da, to je okej, ali ovo? Prate, ovo ko neka master, razumeš? Ne, ja znam šta je. Ja neću da probam, pomiri sam, mislim da znam šta je, ali to je... Meni je muka, brate, da. Znam da nije možda tačno, ali ja vam mislim da ovo, brate, baš je grozno, fuj. Pa probaj, nije to. Neću da probam, ne mogu, iz povrća ću se koji ti je. Uopće nije strašno. Ma, smrdi, fuj. Ja nisam njušao, moram priznam. Ne smrdi ti. Znači, a veruj mi, jedeš tipa ono, redovno. Uopšte nije ništa gadno. Onda mogu da promenim. To što sam rekao, pošto ne jedem to redovno. Neću, ma kak neće ni da miriša, daj mi vode, molim te, moram, znači, bloše mi je. Bloša ti je? Bloše mi je. Izvolite, čeka Biliću. Hvala, čeka Miša. Vaša stubar i šolja. Stubar i šolja je. Stigla. Najče vode i stubar i šolja, majke mi. Znači, muka mi na sam pomir, pomis. Pomiris. I šta si ti rekao? Ja nisam upravo sigurno, ali... Može? Može. Šta je ovo?
Ja, ovo neki... Pa znam šta je ovo, ne volim. Žitarica, ove. A, nisu, žitarica, ovo, evo, kako se to zove? Čekaj, mi će se gledati šta je. A, znam šta je, možete... Kokice, brate. Kokice. To su kokice. Nemoj me zezati, brate, vidi, ali kokica. Ja sam mišljio da nešto drugo. Fuj, još gore. Pa, ni, u stvari nisam ni bio daleko, brate, od istine. Masi s tim ganja. Pa, redovno, da. Ali nikad je nosim, cijelu noć. Eto, a to ti je ostinu sto mamu, fuj, možda dalje. Zvane si probao? Ma da, brate, ma ne. Ovo vam je za ne daj Bože. O, brate. Toliko odrata da se zabili jednoj čaši samo. Ne, ne, evo i druga čaša. Oooo. Za čepi nos. Ajde. Ovo je varaš. Da, brate. Čepi nos, moraš. Za čepi nos. Nemoj da ljuši. Mora, brate. Nemoj da ljuši. Za čepi nos. Nemoj da či... Pilić u brate. Brate. Aj, aj. Pilić u brate. Tako smrdi. Ajde, da nije obrata. Ajde. Ajde. Budi mužno. Na, na, na. Ajde prikec! Ajde prikec! Ajde budi muško, ajde! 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 Čak! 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 Ajde uzmi gutljaj! Progutaj to! Progutaj to! Progutaj to! Gle, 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 gle! Nooo! Nemoj ga! Nemoj ga! Progutaj ga! Ne znam šta je! Imaš vode, imaš vode! Oooo! Fuj! Skloni si. Tu jedan. Ne, ja ću bukvalo, ne bukvalo. Hajde, hajde bit. Nema šanse, bokaki, nema šanse. Nema šanse. Nema šanse. Nema šanse, brate. Ja, ja budu da sedne pred kamerom da odustane. Nema šanse. Ja bi to uradio. Pred milijonskim auditorijom odustaješ kao žena neka. Siso. Prika je dobra. Brate, šta je unutra? Ja znam šta je. Ja znam šta je. Ajde, da bilić probu dobit ćete. Ne. Ponjuši. Dajmo, dajmo glas. Ponjuši. Čekaj, brate. Jeee, kako je odvrto. Ponjuši, sve se priđe. A sad će ovo, ponjuši baci se priđu. Kako je na ruku, si miris gotovi. Evo da se mozak resi to. Ajde promeni mi šolju. Ne, znači, svakako, sve stvari, dobro. Ne znam. Ponjuši iPhone. Može. Neću li da je njuši, brate. Pa, pogledi šta je. Ponjuši, brate. Ne, budu se sjetim šta je, odvratno je. Nisam u pravu, sigurno. Ja sam već objavio šta mislim. Jesi, ja. Šta piši. Jesam blizu? Da, mislim da je to. Dobro, ja sam pisao tu njivina. Da. Da, sardina. Da. I čove majice možete kupiti na stubri.com/shop. Jo, ne majice, majicu. Jo. Neozbiljan sam, jako sam neozbiljan. E, obećam da nije odvratno, a izgleda kao govno. To je Coca-Cola. To je Coca-Cola. Znam šta je. Znači nije ništa odvratno, slavno. Znam. Izu kao riba. Ovo je trebalo da bude neko drugo slovo. Je li ovo? 100% jeste, ja sam napisao svoje. Neću. Da razumemo, sve smo procedili. To mi je jasno. Malo pre mi je jasno. Jesi ja dobio malo pre budi tu njivinu? Ja sam pisao tu njivinu, ali se to ruču. Ma dajte mu bode, ajde, nema veze. Ajde. Ovo je odvratno, brate. Znači, meni ovo sad sve već slično miriše, više... Pa kao malo pre miriše. Poremetio mi se centar za mirise. Ali zato što ja vidi, ja... 100%. Možda i nije. A ne možeš, vidiš, dobro su to odradili što su procedili, pa onda... Ne može više šta mu odradili, ali ja mislim da sam u pravu. Ili... Bez... Ovoga, jedan od ta dva. Ajde, piši. Mene najviše podsjeća na neko ulje, brate, na kojem se pržilo meso. Ja kažem... Mas za pečenje, ali... Opet kažem, ono što je ostalo u tiganju pa proceđeno, ne znam. Ajde imati. Tako mi, dale brate, stavim ih nijedno. A to kikiriki puter, ja ne znam šta je ovo. Ovo je smoki brate. Smoki? Da, sad kako je, došao miris. Fuuuuj! Ne, ja nisam kontro po mirisu. Gadno brate, znači ne mogu vera, ovo kolo naprije od svega isto. Šta tri čaše? Hoće Bokan da se izražiš. Neće, Bokan nego je on rekao, ajde Bokan ne moraš da ih hajpuješ. Kaži, brate, ne možeš da nas hajpuješ, veri mi nismo. Prika! Hajpu, jako smo ovaj. Prika, brt moj. Zašto? Brt. Opet se plakati, ja da mogu
biti kakao. Giliću, šta te crtaš ti? Da, brate, kake su ovo karakonđule? Davaj te čaše, ajde. Ovdje ću vam pisaš. Ajde, začepite svi nosim onda. Meni začepite nosim 24 sata, ajde. A, joj, evo sam ove nudle, sad ću... Aaaa, fuj, sad mi lošno ovog boka da ovog... Nudla, jel da? Da. Odvratno, brate. Sad ću. Ja ću garat peglu. Ovo sam hipersenzitivan na miris. Izvijek prikama. Ne, sad sam pobili s ovo. Šta je bilo? Ja nemam čašu vode. Ajde resim čašu. Evo nije, neću prvo. Daj mi nešto, brate, za jezik. Je ljuto? Ma ne je ljuto, brate, gadno je, razumeš? Sve što si izmišljao je gadno, brate. Ja znam šta je unutra. Moraš probati, ajde, nemoj. Moraš! Si probao? Ne. Brate, malo pre sam se skoro ispovraćao. Ej, stvarno ste weak as anything. Ja ću uzeti butlje redova. Ajde, ajde, da vidim. Ja se pomerim. Kad uzmeš redova, neko ono što se ja borao ti nagrije. Brate! Fuj! Ima govoreno? Ne, ali ajde, idi ti pre. Ajde, gle. Puni otvrat uopšte. Pogledamo i... Šta je obišla? Kad ga čujem kako guta muke vjeruje, znaš kad ga čujem... Smrdi gadno jako. Jako smrdi. Smrdi gadno jako, ukus nema nikad. Ajde Aleksandar, ti sprema, moraš ja to probati. Ono sam kukica. Ajde ti ja da probamo, ajde uzmi Viliću. Nemoj moje pljuo. Ajde, ajde dođi vama i mi da probamo. Ajde, Frika, rekao sam da ću uzet muški gudljaj. Ajde, brate. Pa rekao sam. Ja mislim da znam šta je. Ajde, uzdravlje, momci. Ajde, uzdravlje. Ma, nema nikakav ukus. Stvarno nema ukus. Ja ne znam što ovaj bili spuje. A smrdi, brate. Smrdi, da. Smrdi, ali nema ukus. Ajde, probaj. Sprika muški, hoću da pola pali toga. A kaka si ženica? Kaka si žena, brate. Stvarno nije odvratno. Stvarno nije. Nije odvratno, nije odvratno, ali dalje mislim da je to što sam napisao. I što je, ja ne znam što je. Ajde, probaj. Napisao si. Ajde. Beli lupa. Omaš, ja sam u full, ali ima belog luku. Da li si pogodio? Dodatak za? Nisam, brad. Nudle. A dobro da, kad si upravo svima možda da, ali ja sam bliže. Šta si ti napisao? Kobasica? Da. Jel da? A jeste, da. Možda sam rekao. Jako je teško pogoditi ovaj. I na osnovu mirisa smo se, najviše smo se oslanjali na miris, a... Ukus je uvek isti. Odvratan. Kao što vidite, tesna moja pobjeda. E, pa ja šta imam? Jel mi se računao da ono je za tunjivinu ili šta? Pa vidio, da, pošto bi inače bilo 2-2, pa bi morali još jedan tako da odlučili. Frika insistira, Frika insistira da bude moja pobjeda, da. Svaka čast, čestitam. Hvala, hvala, ne ponovilo se. Ne ponovilo se. Jednu poruku za kraj, stovrikom.shop, ove majice možete kupiti tamo. I to je to ovo, nemojte probati, ali ako hoćete da poraćate i ne znate kako, probajte. Da, zdravo. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Može, iduće! Kona bar! Gotovi smo!